15-ak žena svakoga dana dispanzer u dve smene, prepodne i popodne, poziva na preglede, oni obavljaju kliničke preglede, razgovore i upućuju na mamografsko snimanje. Mi smo tako napravili organizaciju da se istoga dana, bez obzira koji broj žena se odazove na, za preglede, snimi. Znači, mamografija se radi tog dana kada žena dođe u dispanzer za žene, ginekološki dispanzer, bilo prepodne, bilo popodne. Naši rendgen tehničari i radiolozi rade u dve smene. Tako da tu nema nekog šetanja, odugovlačenja, zakazivanja i tako dalje. Kao što je Goran rekao, dva su nezavisna očitavanja svake mamografije. Znači, dva radiologa potpuno nezavisno jedan od drugoga pišu te nalaze. Ukoliko ima neslaganja kod nalaza, onda postoji i supervizija, znači od strane trećeg radiologa, dakle vrlo ozbiljno se pristupa tome da ne promakne rak dojke u najranijoj fazi. Cilj je, znači, ovoga snimanja da se otkrije rak dojke u najranijoj fazi, kada je on faktički izlečiv ako se u toj najranijoj fazi i otkrije. Ukoliko su potrebna dopunska ispitivanja, mi pozivamo onda žene na ultrazvuk ili dopunsko snimanje, i tako dalje. Postavljamo indikacije za korbiopsiju dojke, o čemu je Goran govorio. Dajemo nalaz na CD-u ženama, ali ono što trebaju svi da znaju, sve naše pacijentkinje, da mi kod sistematskog snimanja dojke ne pišemo nalaze koje dajemo njima. Tako da, ukoliko ne dobiju nikakvu informaciju obaveštenja, znači da je nalaz normalan i mi zbog toga ih ne zovemo, jer ovo pričam, je zovu često telefonom, nije mi dat nalaz, šta je sa mnom i tako dalje. Znači, mi pozivamo samo žene sa pozitivnim nalazom, znači ukoliko ima sumnje na rak dojke i kada je potrebno dodatno ispitivanje, a onda i dalje lečenje. Ukoliko je nalaz normalan, a u najvećem broju slučajeva, to je i u redu, znači mi ne ganjamo ovde da svaka druga je bolesna, nego možda 1, 2, 3%, i tako dalje. O tim podacima ćemo naknadno izaći, a možda će i Higijenski zavod, Zavod za zaštitu zdravlja, koji isto obrađuje te pacijentkinje, vodi statistički i ima sve pokazatelje, ali treba da prođe par meseci da sa prvim konkretnim rezultatima izađemo u vezi sa tim.